razgovarali o provođenju novih mera, analizirali situaciju, sve ono što smo do sada uradili. Ako mogu da kažem da su stručni ljudi kojima sam beskrajno zahvalan, ne samo zbog toga što oni rade 24 sata najteži posao, brinući za naše roditelje, brinući za našu decu i za sve nas što se bore za našu zemlju u krajnjoj liniji. Zahvalan sam i zbog toga što moraju da trpe i hajku i nepravde i sve drugo i što to podnose stoički. Nekada bi se pogrešno reklo da podnose muški, pogledam imamo žene koje to podnose stoički i tako hrabro da im se ponekad divim. I hvala im na svemu što su uradili i konsultovali smo se sa njima o koje mere da idemo i doneli smo sledeće zaključke. Deo mera ćemo da pooštrimo, deo mera ćemo da olakšamo, jer mislimo da smo ogroman posao uradili od 13. 14. i 15. februara, ali smo daleko, daleko, daleko od bilo kakvog uspeha. Mi mislimo da smo bili blizu, bukvalno, apsolutne katastrofe, jer sada možemo da vam damo i zvanične procene koliko je ljudi moglo da uđe, a da su bili zaraženi iz inostranstva od oko 400.000 ljudi, jer smo na 1.000 ljudi radili testove iz različitih zemalja Evrope koji su došli u našu zemlju. I to je prosek, dakle, između 7 i 8%, tako da računajte da je to između 24 i 32.000 ljudi koji su bili zaraženi koronavirusom ušli u zemlju, da smo u nekim gradovima to teško zaustavili, da imamo samo zbog jednog dolaska iz Milana u Kikindi imate 5 smrtnih slučajeva. U Ćupriji takođe, u Valjevu takođe, u Nišu takođe, u Nišu 4 smrtna slučajeva, samo zbog jednog dolaska iz okoline Milana, bez obzira što je švajcarska teritorija, iz Lugana. Ali da smo uspeli najvećim delom, i nisu ti ljudi krivi što su zaraženi, prosto tako se dogodilo da u tim rejonima Evrope i sveta bude mnogo teža situacija i da se to sve dogodi.